Ajmo sad na, ovo je bila neka uvodna politika bez koje nismo mogli jer pravi taj ambijent. Ono što je za mene u ovom trenutku najinteresantnije ovde, to je taj prostorni plan. Neću da vas pitam, neću da vas opterećujem kao ni za druge stvari, već hoću da čujem samo one neke stubove na koju će stranu Pirot, gde će biti za stanogradnja, šta ćemo sa industrijskom četvrti koja je tamo puna. Interesuje me, evo mala digresija, želeo sam da pobegnem negde 10 dana pre nego što me ovo zadesilo i onda su moji zvali, ne znam, Koštuniće, ne znam tamo, sve ove manje poznate. To je ludilo, 50 evra, ne znam koliko i tako dalje. Pa i Stara planina je puna. Da, da, i naša Stara planina. Znate kako, puno je i ovo je puno. Ne, ne, puno je ljude sa strane. Jeste, međutim, dobro, to je nešto. Na koje god izletište dodajete, na koji god vodopad. Da, ali su naši kapaciteti mali i lako se napune. Ali se vratimo na vaše pitanje. Ajde, to ne je, zato, znači, zato to. Prostorni plan Pirota koji se sada donosi nije nešto što je potpuna novina. To je inoviranje prostornog plana koji već postoji. Znači, to je, da kažem, ažuriranje, dopuna i prerada postojećeg prostornog plana. Mi smo prostorni plan pređašnji doneli među prvima u Srbiji posle novog zakona o planiranju i izgradnje i posle toga doneli sjaset generalnih planova koji malo bliže određuju urbanistička pravila za određeni deo grada, doneli sjaset planova detaljnih regulacija, dakle plan detaljne regulacije, kako mu i samo ime kaže, još detaljnije razrađuje određeni prostor, a evo posle nekoliko godina izvršili inoviranje tog prostornog plana. I tačno je, kao što ste rekli, treba ponovo sagledati turističke potencijale, kao što je, na primjer, Zavojsko jezero i Stara planina, mada se pravi poseban plan detaljne regulacije za turistički deo Zavojskog jezera. Da. Treba sagledati pravila gradnje, gde krenuti dalje i širiti stanogradnju, šta sa industrijskom zonom, to je tačno, šta sa čuvenim pitanjem male hidrocentrale, oko koga se svela cela priča za prostorni plan, a uopšte nije samo zbog toga, ali mi smo i u tom delu ispoštovali i odluku Skupštine grada Pirota koja je donešena pre par meseci i mnoge sugestije ljudi sa seoskih područja, pre svega staroplaninskih sela. Dakle, prostorni plan je jedan ustav što se tiče planske regulative. A kada donesete ustav kao krovni dokument, onda kao što se kroz zakone razrađuje ustav, tako se kroz te generalne planove i planove detaljne regulacije razrađuje prostorni plan. Evo jedan primer, dakle, u prostornom planu piše da na teritoriji, odnosno duž toka reke Nišave, su moguće 5 hidrocentrale pribranskog tipa. Ali smo mi dodali u prostornom planu da za svaku od tih hidrocentrala treba uraditi plan detaljne regulacije, što je vrlo bitno. Tim planom detaljne regulacije ćete sve do detalja razraditi pre nego što eventualno uđete u izgradnju te hidrocentrale ili date dozvolu. Plan logistički centar, takođe, inkorporiran u prostornom planu, ali da detalje se razrađuje šta sa slobodnom zonom, jer pazite, tamo je urbanistički, da upotrebim izraz, cirkus. Tako je. Šta treba usaglasiti? Treba usaglasiti postojeće smetlište koje je tamo prisutno, kolektor za otpadne vode, buduće postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, logistički terminal koji treba da vrši pretovar robe sa železnice na putnički saobraćaj, alternativni put kao priključak koridoru, sam koridor, železnica koja tamo prolazi, slobodna zona i Tiger Tires. To je za jedno 10 doktorata iz oblasti urbanizma. Ali evo, to se trenutno radi kroz prostorni plan, kroz plan logistički centar Pirot i kroz plan Tiger Tiresa. I to zaista je teško usaglasiti. Pored toga treba dobiti dozvole od autoputa, od vodoprivrede, od železnice, sve to ispoštovati, od elektroprivrede, od vodoprivrede i vodovoda. Dakle, urbanistička planska dokumentacija je vrlo komplikovana i zato ja pozivam ljude da slobodno iskoriste priliku javnog uvida, da vide deo teritorije koji ih interesuje, kako je razrađen i da eventualno daju svoje primedbe, jer je to temelj kako naknadno graditi.
Nadam se da ste videli, braća Zlatkovi i ja smo imali jednu finu priču, bum, Stara planina i tako dalje. To sad treba stalno podržavati. Bio sam u Pokrešnici, čekaju vašu ruku, pomognite im, bit će to izuzetno selo. To pri do Dojkinca. Dobro, pratite ih u daljim planovima, jer... Ono što smo mi dobro uradili kad toj Staroj planini jeste putna infrastruktura. Je, i nastavite, dakle, i ka selu još... Pakleštica, i ka selu Gostuša, kupili smo planinarski dom u Dojkincima, sad će da se radi put od Malog mosta do Kitke. Kupljen je planinarski dom, kao što znate, od Nikole Mirotića, nadamo se će da ponići neki centar. Napravili smo skijalište ispod tog planinarskog doma. Dakle, mnogo toga je urađeno. Turistička organizacija je obeležila skoro svaku stazu, skoro svaku turističku atrakciju. Evo, juče prekoče je bilo na RTS-u jedan fin prilog o Tupavici, i gde su ljudi zaista sa strane iz Sombora, iz Vojvodine, iz Beograda bili prisutni, a to nije slučajno. Idemo na pitanja moja, ali vas molim da idemo telegrafski s obzirom da je ovaj prvi deo uzeo dosta. Ajmo, zatvor. Pa to je pitanje koje vi potencirate, ali ja mislim da to treba da se... Ja se razumio da je problem. Sa sudijama sam razgovarao, da se integralno sagleda sa pravosuđem. Ne potencija broja, potencira život. Da, sa pravosuđem, sa ministarstvom, da vidimo kakve su namere. Ništa konkretno u ovom trenutku tu ne mogu da kažem, zaista. Pošteno. Idemo dalje. Sarlah gore, ljudi prolaze kroz onu kanalizacionu cev. Mijuk mi je rekao da je sad lopte u vašem dvorištu. Treba neke sudske, imovinske, šta li da se reči? Imovinski problemi su vrlo komplikovani zato što se tiču mnogih fizičkih lica koji traže svoj interes i koriste sva pravna sredstva da omoguće ili onemoguće. Dakle, jednostavno lopta je kod imovinaca, nadam se će to razrešiti. Mnoge imovinske probleme smo rešavali dosta dugo. Znači, to je sad kod vas u postupku. Tako je. Jer ima ljudi koji zovu, pitaju, bio sam tamo i neka znaju da to nije odbačeno. Hoću sad u prvom delu tam malo krupnije. Jeste, radit će se, ja se radovao kad je ono Krupačka, mislio sam Krupačka rampa, da će sve da se reši. E sad, čekamo tu elektrifikaciju, šta će biti. Ali do tada je opasan i džeram i ovo. Mogu li neke privremeno nešto da se uradi? Da vam kažem, da vas podsjetim, mi smo prelaz preko rampe u džermu zabranili. Tamo postoje jasni znaci zabrane. Postoje. Ali hoću da kažem to što ste vi sad reagovali, naša je odgovornost da ispoštujemo znake. Znači, ako je tamo znak zabranjen, nemojte ljudi da prelazite jer je opasan. A mi se trudimo da sarađujemo sa železnicom koliko je do naše mogućnosti da im ukažemo na to. I svaki pružni prelaz, kada se desio onaj nesrećni slučaj u Nišu, smo ponovo obišli što se tiče saobraćajnih komunalnih inspektora, napravili zapisnike i dostavili železnici šta fali na tim pružnim prelazima. Ali mi ne možemo da pravimo rampe, zaista. Mi možemo da pravimo pružne prelaze, kao što smo kod Krupačkog puta, da im pomognemo i da ukazujemo na probleme. To mora da se reši kad je elektrifikacija u pitanju, jer kad su dobijena sredstva za elektrifikaciju, suludo je da ne rešavamo pružni prelaz. Nije samo džeram, svaki pružni prelaz prema Dimitrovdu koji seče neki put za neko selo je opasan. I tamo na 52, kako se kaže, i prema Sukovu, i prema Držini, svaki je... Evo, sad ću opet nešto da napravim malu digresiju. Ima ljudi koji kažu da neke stvari neće se rešavati jer tamo su zainteresovani neki koji su politički nisu sa vama. I ja onda razmišljam dalje, zašto da neki drugi tamo trpe zbog toga što je tamo neko ili, razumete... A na šta mislite? Pretpostavljam da treba se otarasiti toga jer svi smo mi tu, Piroćanci. Evo, topli do. Da vam kažem direktno, Miljan Stojanović gore radi dosta toga dobro. I dečko je... A šta nismo pomogli toplom dolu? Ne, ovo je put. Pa put je problem klizišta puta. Put je, to je put u budućnost, staš. Ne. Jer se slažete? Ne. Ne taj put, nego drugi. Sad ću da vam kažem. Znači, taj put preko Temske, pored manastira Temske i hidrocentrale Temska, je opasan put koji vrlo teško može se sanirati u budućnosti. Dobro. Uprkos tome, zbog tog problema klizišta, mi smo sprovodili
nekoliko puta javnu nabavku za izradu projektne dokumentacije za saniranje klizišta i hvala Bogu zadnja javna nabavka nam je uspjela i koliko imamo obaveštenja od direktora direkcije, projekat je pri kraju, projekat je dobro napravljen i košta će negde preko 30 miliona dinara sanacija tog puta. To mi plaćamo ili... Projekat smo mi platili, a vidjet ćemo ovih 30 dinara, tražit ćemo od kancelarije za javno ulaganje ili neka druga sredstva ili na kraju krajeva ćemo mi. Znači, taj put ćemo dovesti u ispravno stanje, ali on i dalje opasan. Jedini put koji je dobar za Topli Do jeste preko brane na Zavojskom jezeru. Taj put od brane prema Toplodolskoj reci je u priličnoj meri već napravljen, i to asfaltni put. Problem je most. Ja sam se već nekoliko godina vodio činjenicom da ćemo raditi zajedno sa hidrocentralom Pirom taj most i pošto oni imaju projektnu dokumentaciju, nikako da mi u zadnje 2-3 godine daju odgovor da li će raditi, da li ćemo graditi pola-pola, na kraju ćemo izgledati morati mi da gradimo. Nikakav jedini, odgovor? Pa nikakav, nema ih u planovima ili kad stave u svoj plan, ne usvojim JP Đerdap, ali ja moram da ih guram da oni to više traže od svojih pretpostavljenih u Đerdapu i u Beogradu. Dakle, jedino je taj put ispravan prema Toplom Dolu i to će doći na red. Pitanje je kada i nije nikakva politička odnos na tamam posle. A recite mi, je to duže ako se ide preko brane? Pa sad ne znam koliko je u kilometrima, da li je duže ili kraće, ali je sigurniji put. Ali je sigurniji. Dakle, bolje je za održavanje i nemate problem sa tom čuvenom mokrom stenom gde je nekada pucan dinamit da bi se napravio dovoljna širina puta i taj deo puta je potpuno, da tako kažem, rastrešen i svaka vremenska prilika ili nepogoda dođe do toga da se odroni kamenje na put. Dakle, da definišemo, završen projekat za ovaj put, radit će se... Završen projekat za postojeći put preko manastira Temska i radit će se sanacija te mokre stene. Čim se projekat odobri, prođe tehničku kontrolu, sanirat će se klizište i proširit će se, dakle, sprečit će se odron prema kanjonu. Ali u svakom slučaju tamo su postavljeni znaci, molimo ljude na oprez, dešavali su se nesreće, vrlo je opasan. Dugoročno rješenje je preko brane hidrocentrala i mosta prema Toplodolskoj reci. To su većina sad pitanja naših sugrađana. Jeste mi... I oni su pitali, naravno, želim ja kompenzacioni bazen. Hajde da tu, ja sam često o tome pisao i smatram da je to bacanje para u bunar. Kako vi sad gledate na to, evo ga leto, možda je trebalo malo Nišavu stegnuti pa da se kupamo tamo, to nam je... Pa kupat ćemo se i sad na Nišavu i to nam nije problem. Da, ali problem je... kažite narodu zašto kompenzacijo, ja da se pitam, da je moje, ja to ne bi ulagao tamo. Čak bi se pitao i ranije, jer Piroćanci u početku, a posle toga su već prestali. Znači, da ponovimo, ja sam to puno puta pričao. Skuplje dara nego masla. Elektroprivreda je vrlo težak sistem sa kojima ne znam uz koliko napora možete da sarađujete ili da rešite neki problem. Dakle, kompenzacioni bazen 2 je vlasništvo Elektroprivrede i mi smo ga uzimali na korišćenje, ne u vlasništvo, ne na korišćenje, u letnjim mesecima, jul, avgust. Doterivali ga u ispravno stanje, što se tiče i sanitarne bezbednosti, i druge bezbednosti, i ekipe hitne pomoći, lekara, spasioci, itd. Ako vi uđete u problem da nemate dovoljnu saradnju ili izmenu čiste vode, da do juna ne znate da li ćete... Ako hidrocentrala do juna uopšte ne održava taj prostor, ako ne znate da li ćete ga uzeti, bespredmetno je o tome pričati. Ja sam zato nekoliko godina pokušavao da ubedim Elektroprivredu da mi treba da postanemo vlasnik tog prostora. Međutim, džabe i to ako vam dotok vode dolazi iz kompenzacionog bazena 1 i isto nikad ne znate kad će doći voda. Jer oni rade po nalogu EPS-a kada rade... Voda može da dođe, kada ne rade, voda ne može da dođe, znači problemi su stalno prisutni i o budućnosti tog kompenzacionog bazena zaista treba diskutovati kako ga najbolje staviti u funkciju što se tiče grada. Zato smo mi krenuli konačno u projekat otvorenih plivačkih bazena, otvorenog kupališta koji će biti preko puta zatvorenog plivačkog bazena i to ćemo realizovati u narednih godinu i po do 2 dana. Jel može, vi idete na kupanje, nešto sam vidio, možete bar onaj ševar, ono da neko to očisti malo,
Pa i ekipe koje su na javnim... Ajde, nećete to. Ekipe koje su na javnim radovima u našoj regionalnoj deponiji su sredile kompletan potez od železničkog mosta uzvodno. Pogledajte, tamo nema ni ševara. Da, sam razočaran, bio sam. Čačkali su malo, pipnuli na dva, tri. Uzvodno od železničkog mosta. Da, bio sam. Nisu čačkali malo, radili su, boga mi, baš dobro. A na ovoj... Ostaću vam s tim. Okej, možemo da diskutujemo. Na teritoriji između Gazele i železničkog mosta smo mi sami, malte ne bez dozvole vodoprivode, preuzeli održavanje... Sve jasno. Održavanje kosina i trave. Ono što je u nadležnosti vodoprivode, korito. Mi ne možemo da čačkamo korito. Neće oni da rade to. A ne možemo ni mi. Nemamo stručnu radnu snagu da siđe dole u reku, da ima bezbednosti da radi. Pa počeli ste prošlo to ono, znam se, brat se je bio Čirić tamo, s njim sam razgovarao, sećam se, bilo subota. To je isto trebalo... Hepirot je to valjda finansirao. To je Hepirot trebalo da uradi, pa su i oni odustali. Znači, borimo se stalno za tu reku, ali ono što sam ja bar zadovoljan... Ne, ja znam da idete tamo na kupanje, da volite tamo, svi mi Piroćanci, ja sam odrastao tamo. Travnati deo gde hodamo se održava besprekorno. Jer mi održavamo. Staze, jer mi održavamo, staze, drveće se održava i to ćemo raditi proširenje Keja nadalje. Ostaje problem korita reke, slične prirode kao kompenzacionog bazena. Autobuska stanica, ne znam koji je ovo pressing moj, koje ne vas pitam za autobusku stanicu. Pa, evo, dakle, radimo i na tome. Ako se sećate, ja sam i u predizbornom sloganu jednom posetio spotu, posetio Tijabarsku pijacu i rekao da zajedno sa Zavodom za zaštitu spomenika iz Niša radimo rešenje celokupnog tog prostora, uključujući Belu Mačku, pijacu i autobusku stanicu. I tamo u budućnosti po tom rešenju nema autobuske stanice. Autobuska stanica će u budućnosti biti na lokaciji starog buvljaka. Čekamo da se reši to zemljište, to je pak vlasništvo, ponovo pričamo o problemima, ali problemi su stalno prisutni, to je vlasništvo Puteva Srbije i oni su to stavili u funkciju izgradnje koridora. Tamo su, kao što možemo svi da vidimo, smeštene i kućice za nadzore i određeni neki plac za smeštene neke opreme. Čili se sele ili neće? Pa, evo, koridor se završava, dogovor je bio neki sa Drobnjakom, kad se završi koridor da to pređe kod nas i kada mi postanemo vlasnici da tamo pravimo autobusku stanicu u jednom delu, a u drugom delu placa, veliko parkiralište za kamione, jer inače veliki kamioni, teretnjaci su takođe svuda rasuti po ulicama Pirota, što isto po meni vrlo... Vrlo loše, dakle, treba ih tamo usmeriti. Ne znam da li gledate... Sad ne može, gledaj, mi možemo da pobrojimo mnoge probleme, za nekoga je prioritet autobuska stanica, za nekoga je prioritet Nišava, za nekoga je prioritet kupalište, za nekoga je prioritet, ne znam, dom vojske. I sve su to problemi koje treba rešavati, ali ako imate ograničena naučna sredstva, vi morate da pravite te prioritete drugačije i nema jednostavno čarobnog štapića da možete da rešite sve odjednom, iako sam i ja svestan svega toga što pričamo da je potrebno gradu. Evo, čovek je juče preključe poslao pitanje za pijacu. Sad, to su pitanja na koje vi ne možete utičete, ali to mogu oni koji gazduju tamo na onim klupama napravljene tezge, prodaje se sa zemlje. Samo da kažem još jednom, znači, radimo rešenje za pijacu. Kad god smo ga uradili, bilo je tokom jesenjih meseci ljudi koji dolaze sa sela i žele da prodaju svoju robu u tom kratkom vremenskom intervalu od 15 dana. Zato smo i mi u jednom trenutku dozvolili da te tezge, odnosno te klupe, budu rasklopive, pa da sa klupa prodaju, ali ljudi, kako su navikli, neki i sa zemlje rade, pa dolaze nakupci i dakle svuda gde je pijac, to je jednostavno vrlo problematično. Ja se nadam da ćemo, vidjet ćemo sa Zavodom zaštitu spomenika iz Niša, rešiti malo bolju pijacu, da to bude na platformama sa krovnom konstrukcijom, da se to ambijentalno uklopi, da to budu dole tezge sa više prostora, ne svaka tezga pojedinačno, to nas očekuje u narednom periodu. Ja idem malo dalje, ja razmišljam, taj prostor, Tijabara, zašto se ne razmišlja u smislu da se pijaca stavi na neko drugo mesto, a to bude neki stari Pirot, trg, jedan... Pa bilo je takvih ideja, ali... Da tu miriše na ćevape, na perece, na... Bilo je takvih ideja, ali pijaca je jedna mala ekonomija koja privlači dosta ljudi. Svi okolni lokali žive od toga.
mnogo ljudi imaju naviku da tamo dođu, dakle... Ali onda je arhitektonski smestiti... Vrlo je teško izmestiti pijacu, ali arhitektonski urediti da, tako je. Autobusku stanicu izmestiti da, tamo gde autobuska tako stanica je omogućiti parkiralište za kupce koji dolaze na pijacu, da. I to je, i to su neki projektni zahtevi koji treba rešiti. Ti kamioni tamo, to takođe je čir težak. Koji kamioni? Ti kamioni tamo ispred spomenika što se parkiraju. Da, da. Prvo zaklanja se vidik spomeniku, tu je gužva. Pa dobro, da ne trošimo više reći oko toga. Znamo da je problem. Sve te probleme smo predočili i ministarstvu, odnosno Zavodu za zaštitu spomenika kulture. Oni to imaju kao... Dakle, postavku za izradu projektne dokumentacije i vidjet ćemo šta će... A zašto ne pravite kvantaš, da kao u Nišu ispred, da se iz kamiona prodaju i da stavite tamo kod... Treba inicijativa komunalca o tome, ne mogu ja da rešavam pitanje. Evo to ide. Trotoar kod gimnazije, to je... Završavamo za 5 minuta 10. Trotoar kod gimnazije, dalje, to je Dragoljuba Mirankovića, rekao mi je Svilarov da popravite ozbiljan projekat, dakle, i Višavski odred. Što se tiče trotoara, i sada se već rade, ja mislim da je počeo da se radi trotoar u ulici Mite Gage, to je od malog mosta, od kružnog malog mosta, malog mosta prema Stočnoj pijaci. Počeo je da se radi i ovaj trotoar kod Rode, koji je ostao nezavršen. Imamo u planu trotoar da sredimo od crkve pa sve do Ćirila i Metodija, dakle pored Vuka Karadžića i pored Strezne stručne škole. Taj trotoar je isto problematičan, čuo sam u jednom vašoj emisiji da ste za njega pitali, ulici Dragoljuba Milenkovića, ulica Srpskih vladara. Dakle, posle, da kažem, nekog ciklusa izrade projektne dokumentacije asfaltiranja ulica, krenuli smo u ciklus sređivanja trotoara. Pogledajte, mnogi trotoari su sređeni gde nije, ulica Vojvode Stepe, Vuka Pantelića i mnoge druge, Kneza Miloša. Znate kako, ljudi su osetili i sad stalno pitaju. Sad pitaju ponekad nešto što apsolutno, ali... Ja potpuno razumem ljude. Dakle, poštujemo ljude, razumete. Ja potpuno, i više puta sam rekao da ja živim u nekom delu grada gde je ispred moje kuće neasfaltirano dvorište, ja bih uvijek to pitao, odnosno ulica, uvijek pitao to i rekao bih, super je što ste uradili to i to, ali kad će ovo? Tako da ja njih potpuno razumem, samo što ne teram ih da razume u mene, nego im kažem šta je sa aspekta lokalne samouprave, da se prave prioriteti i da znamo sve te potrebe, ali da pravimo prioritete. Skoro me jedan naš sugrađanin u naselju Krupac, kad smo obišli radove, je rekao, pa to je trebalo se raditi mnogo davno. Pa da, trebalo je, ali nije urađeno. A sad se radi. I zamena vodovodne mreže, i asfaltiranje sokaka, i asfaltiranje glavne ulice, i uvođenje kanalizacione mreže u naselju Krupac. Pa šta je urađeno ako u Krupcu nije? Pa se radi sad u Zvoru, pa će biti u Berilovcu, pa je rađeno u Poljskoj Žani, pa u, ne znam, Velikoj Selu, pa u Blatu, pa u Gradašnici, i tako dalje, i tako dalje. Znate kako, ovaj internet, ove tehnologije otvaraju ljudima prostora da pitaju, ponekad vređaju. Mi imamo neki princip da ostavimo kad neko grubo se ponaša, mi to brišemo. Recimo, stiglo jedno pitanje koje meni nije odgovaralo, ću ga postaviti vama. Pitao je, da li se plašimo od Vladana Vasića, u stvari zašto bismo se plašali i ko se to od medija plaši? Ja mislim da ja svojim stavom prema medijima i prema ljudima apsolutno ne izazivam da se neko mene plaši. Znači, mene ljudi sreću na ulici, pitaju u kafiću, gde god me vide na utakmici, a tamo posta da se mediji plaši. Znate kako ja to objašnjam? Objašnjam, sve zavisi od karaktera. Od karaktera novinara. Neki novinari će vas u želji da budu dobri pokvariti više nego što će vam učiniti dobro time što će postavljati neka pitanja. Kao, ajde, ne znam, možda je čovjek u tom smislu želao. Postoji... Ne bih da komentarišem šta je čovjek. Ne, ja komentarišem, vi ne morate komentarišati uopšte. Tako da moguće da,
je on na takav način nešto mislio. Ja lično smatram da je demokratsko pravo da novinar dođe i razgovara s gradonačelnikom i da je to privilegija. Apsolutno. Eto tako, dakle, idemo dalje. Samo da dopunim ovo, ako se ja za 17 godina nisam pokvario i pokondirio, ne vrem ni da ću za ovih 2-3. Dakle, pristupačan sam običnim ljudima. Možda su se novinari pokvarili, ali to nije do vas. Pristupačan sam običnim ljudima i u kafiću, i na ulici, i na utakmici. I svako neko može da me pita. Tu ne mogu da to demantujem. Ove deponije, ajde da podignemo svi glas i napravimo široku akciju. Mi pravimo katastar divljih deponija. I to znači, katastar znači... To su papiri, ajmo na... Ne, nisu papiri. Ne, ajmo na teren. Ajmo tamo gde je to loše. Pa izašli smo na teren. Dakle, kad kažem pravimo katastar divljih deponija, to znači da smo angažovali ekipu koja obilazi na terenu svaku divlju deponiju i popisuje. Na lokaciji toj i toj postoji deponija toga i toga. Građevinskog materijala, šuta, ne znam čega. Napravit ćemo potpuno popis svih divljih deponija uz reku, po javnim površinama, u naseljima i da procenimo koliko nam para treba da očistimo sve divlje deponije i gde da ih sklonimo. Druga stvar je ono što vi ukazujete i što ja često se naljutim kad vidim, a to su mini divlje deponije pored kontejnera. Mini smetlišta pored kontejnera, mini divlje deponije građevinskog šuta pored kontejnera. Ja zaista molim ljude da to ne rade, jer bit ćemo prinuđeni da ih kažnjavamo. A dok izgleda ne počnemo da kažnjavamo te ljudi koji prave deponije pored kontejnera, nećemo doći do uspeha. Zamislite, vi dođete da izbacite komunalni otpad u kontejner, a zateknete šifonjer, cigle, pesak. Video sam. I onda kažu, posle menjamo, zamenjujemo teze. Kaže, komunalac dobro ne čisti. Ma kako dobro ne čisti? Komunalac u svim terminima čisti i čak te vaše divlje deponije čisti. Nego ako vaš komšija istrese brdo šuta jer je renovirao kupatilo, i to stalno neko radi, onda ne možemo jednostavno, što kažu Pirućanci, da nadvijemo nad ljudi. Zna se šta se radi sa građevinskim šutom, zna se šta se radi sa komunalnim šutom i često uzmu prikulicu i oteraju pored reke. Alo, čekajte, stanite. Jeste vidjeli tamo od kupališta prema vašoj Poljskoj Ražani tu? Gde je ono bilo, šta je bilo? Kod niskogradnje, ogromna količina šuta. Pa i to popisujemo i to znamo. Ovaj što sam vas ja pitao šta će tu biti, ajde šta će tu biti iza drugog terena, iza jedinstva, taj prostor je predivan tu, tu je ova šuma, svašta, tu bacaju, isto bacaju šut. Iza jedinstva? Pa to će biti teren sa veštačkom jedinstva. Pa teren sa veštačkom travom. A, prema Keju? Tako je. Prema Keju, to je vlasništvo... Čije je to? To je vlasništvo streljačkog kluba Lukanjac. Čije je vlasništvo? Streljačkog kluba Lukanjac. I mi sa njima... Pa tako, kao što je vlasništvo teniskih terena, tako je vlasništvo streljačkog kluba Lukanjac taj prostor. Mi sa njima razgovaramo da uzmemo taj prostor i da tamo nešto radimo, da tamo nešto uredimo. Da taj prostor, evo, neka ideja, to je tražio ga je golf klub da tamo napravi malo talasa, sto neko igralište i jednu ili dve rupe za vežbanje terena. Možda i to bude, ali prvo mora da rešimo sa Lukanjcem. Moja ideja je kad im damo sklonište u Vuku Karadžiću da krenu da treniraju streljaštvo tamo, da im ovo uzmemo. Izvinite, ovo mi se prvi put događa. Kad smo već tamo, zapomaže... Hajde da poštujemo volju ljudi. Čovek hoće da uloži u teniske terene. Jer tu postoji nešto sad kao problem. Ako, pa gledajte, postoji problem da to javno-privatno partnerstvo... Ali ono će čovek svoje pare da da. A javno-privatno partnerstvo mora da bude potpuno transparentno i mora da se obezbeđuje nekim menicama, ugovorima i tako dalje. Čovek hoće da uloži u teniske terene. Ti teniski tereni su bili vlasništvo teniskog kluba. U tom trenutku su oni mogli da naprave dogovor, ja se tu nisam mešao, oni su izrazili želju da teniske terene predaju opštini, sada kada su ih predali opštini, evo onda je već druga stvar, onda mi moramo da jasno, transparentno omogućimo da ako hoće još neko tamo uloži, da izaberemo najboljeg ili da mi preko sportskog centra tako da radimo. Inače, znate šta, za 10 meseci bi neko rekao, kako ste vi izabrali tog gospodina da on tamo radi i ostvaruje profit, nije bilo ne znam, transparentno po sistemu javnih nabavki. Neka bude transparentno. Mora da bude transparentno. Tako je. Ali to što vi predlažete da ih pustimo, ne može. Ne.
nego transparentne, pokrenite postupak. O tom potom, tako ovako. Je. Veliki Jovanovac, vi ste malo prepomenuli, oni pitaju tamo za neke sporedne puteve. Ba, ne pitaju za sporedne puteve, nego pitaju za put koji veze od škole i fabrike Sinkom do koridora 10, odnosno od autoputa do nadvožnjaka. To treba da se reši, ja znam da su u proteklom periodu neki moji saradnici to obećavali, da nisu ispunili. Ja sam razgovarao juče, kažem, sa Babićem, sa direktorom koridora, on treba da poseti Pirot u narednih nedelju dana i da se dogovorimo da to rešimo konačno. Za kraj, namerno nisam želeo, vidjeli ste da sam ušao, poštujem propise s maskom, namerno nisam želeo da govorim o COVID-u na kraju. Ja se čuo pošto vi sa Radmilom Zdeca, ali ono što moram da završavamo, da vam kažem, to je da postoji nešto iza, nešto što možda komandant ne zna, nešto što nije stiglo do vas, a što su problemi. Zašto ne razgovarate sa lekarima specijalistima? Zašto ne pozovete da pitate, da ima dosta problema, jeste videli koliko su ljudi postavili pitanja? Vi nemate ingerencije nad direktorom, apsolutno on nije bitan. Bitno je suština organizacije posla. Ja sam se kao neko ko ima 10 odličnih prijatelja mučio 5 dana da se lečim. Sve to u redu, tako je neko rekao. Ali nije dobro iznutra. Cifre koje Radmila Zec šalje ili neće nama da drugima, to su pravične stvari, nisu bitne. Ali je tamo unutra loše. Pa, ne. Da li ste me razumeli? Pokušavam da vas razumijem, znači ja... Jeste čitali pitanja ljudi? A ja sam čitao to što ste napisali, ali gledajte... Nisam vam napisao, ja sam preneo. Ako ja počnem da rešam interne probleme tamo gde nisam zadužen... A to je bolnica? Ako je bolnica za koje nisam zadužen, onda će ovi problemi za koje sam zadužen ostati bez rešenja. Ja gledam kao komandant štamba za vanredne situacije kako je stanje i o tome sam obavešten što se tiče Zavoda za javno zdravlje i rukovodioca Doma zdravlja i bolnice, kako je dakle stanje među pacijentima i kako je stanje što se tiče epidemiološke situacije. Kako je interno uređenje bolnice i kakvi su... A to utiče na... Znam da utiče, ali kakvi su međuljudski odnosi, takođe dolazi do mene, ali nije u mojim rukama da to odmah rešavam. Dakle... A sad iskoristite kao komandant neki razgovor. Dobro, iskoristio sam, ali to što vi meni predlažete da pitam nekog od lekara pojedinačno, mogu, to su neke... Ne, jednu ekipu neka sednu ovde kod vas. Ali šta da pričamo? I u drugim oblastima. Ima ljudi koji znaju više od mene i vas o fudbalu, o muzici. Ne mogu ja sad da primim ekipu iz bolnice da pričamo o stanju u bolnici, jer bi se to zaista doživjelo kao da ja mešam svoje prste u bolnici. Ne mogu da primim ljude koji sede u nekom kafiću i razgovaraju o sportskom klubu, šta se dešava u sportskom klubu. Mislim da bi to bilo... Nisu ovi sa ulica, oni su službeni. Ne, kažem sa ulice, tamo posla, svakog lekara poštujem, ali hoću da kažem da svako treba da radi svoj posao u domenu svojih nadležnosti. Ne sporim da treba da imamo mišljenje o svemu, i o radu bolnice i o radu fudbalskog kluba, ali ta mišljenja su ipak za možda uz kafu, a ne da ih rešavate ako za to niste zaduženi. Za kraj, evo, odustao sam od nekih pitanja, bit ćemo u drugoj prilici, planiram da u buduće razgovaramo po oblastima. Da recimo, jedna tema nam bude sledeći put sport, drugi put kultura, ali iz jednog ugla koji će da bude interaktivan. Ništa, za kraj vaš stav udarite. Dobro, hvala na razgovor. Ja mislim da smo odgovorili ponovo na mnoga pitanja, da je razgovor trajao mnogo duže nego što smo planirali. Tu smo i za svaki drugi razgovor. Razgovarali smo demokratski, otvoreno, gledali smo se u oči, rekli smo što ima, nismo se plašili. Imam još jednu ideju. Hajde jednog dana spremite da vi meni postavite recimo 20 pitanja što biste vi meni želi da postavite. O tom, o tom. Hvala vam. Pozdrav.